Dok odlazijano sa scene, da ja najavim Juliju Petrović iz Bele Palanke, koja ima 24 godine, u timu je Đorđa Davida. Pored mene njena drugarica iz takmičenja, Marta Jovičić. Zdravo, Marta, dobrodošla. Zdravo, bolje vas našla. Ništa tvoje. Tako je. Ne, njeno, nešto njeno. Ilma Kanak mi prva pesma. Neko je čeka kolije i pedal zemlje na kojoj nisi moj svijet. U sebi gorim, a moje riječi su lek i trnje bode, tek da bi čuvalo cvijet. Neko mi je bolje da život živi sam. Dobar si sebi, dobar o tebi znam. Zaluti oči ako si srcem slijep. Eh, šta sve čovjek može da bude, a ti si samo lijep. Mislila sam da te pitam kako je kad izdaš svoje. Tako čovjek kažeš kriv sam, da ti kao žena priznam. Tvoje poruši me pa da zidam novu kuću duše moje. Okreni se dok se skidam, nije ovo ništa tvoje. Mislila sam da te pitam kako je kad istaš svoje. Tako čovjek kažeš kriv sam, ti kao žena prizna. Poruši me pa da zida novu kuću duše moje. Okreni se dok se skida, nije ovo ništa tvoje. Mislila sam da te pitam kako je kad istaš svoje. Tako čovjek kažeš kriv sam, ti kao žena prizna. Čekaj da dođe blizdakinja. Pusti blizdakinju. Evo je blizakinja, Adela Smajlović. Zdravo, kako si? Evo. E, nisu se dugo vidjeli. Šta peva, dođi, jel? Da. Sestra, Pani Valjak. Dođi, zaboravi. Nudim ti noći čarobne i buđenja u postelji punoj šećera. Ispred mog prozora drvo divljeg kestena, puno plodova koje nitko ne treba. Anđeli nek te čuvaju kada vrijeme oboli. Da li čovjek sve, baš sve na kraju preboli. Zaspala bih sada ja na tvojim rukama. Budila se ne bih nikada. Neka vrijeme samo broj svoje godine. Meni
Evo, dva glasa ima, broj dva i dva glasa ima broj jedan. Da. Ponovo Julija Petrović, da li ona zna? Zna. Ajde, vi poznao, naravno. Samo jedna priča ide gradom, da si ostao moj, ali da se sa njim viđaš gradom. I put za to, ko bi rekao to, da ti je jedno ime blisko. Bio se njom, da li kao tako nisko, isto to. Pitam te ja, šta je istina? Teško raditi sa Đorđem? Ne, baš zabavno. Meni djeluje neki put kao da je strog, ti kako maše rukama, skače. Jeste strog. Strog, jeste, ali... Ali pravičan. Dobar men, da, pravičan, baš. A sam smislio. Ko bi rekao to, da ti je jedno ime blisko? Da li bio sa njom, da li pao tako nisko? Isto to, pitam te ja. Da su ovi dva, čudo jedno. Sad ću. Da. A ja sam malo, da kažem malo pre Đorđe Đurišić i Snežana David. Da napravim lapsus. Kome srca dite, amore? Kome srca je tu calore? Kome srca dite, amore? Julija, hvala iz Bele Palanke. Ponovo odlazimo do Srebrenika u Bosni i Hercegovini. Ovde je Adelina, sestra bliznakinja. Kako beše ime? Ajla. E, da vidimo kako je spremila tvoja sestra Adela, ti možeš sve. Marija Šerifović, verzija Zdravko Čolić. Šta mi okreneš leđa? Možeš da mi zatvoriš vrata? Možeš da me kupiš sa toplim suzama? Možeš da me varaš sa svima, svako može tebe da ima. Neću da te ostavim njima, ja sam ti takva suđena, ja sam ti takva suđena. Spavila bi sve svoje pesme, radila bih i šta se ne sme, prodala bih zvezde za tvoje. Može tebe da ima, neću da te ostavim njima. Ja sam ti takva suđena, ja sam ti takva suđena. Ti moj.
Dino, 4, 5, 6, 5, 6, 5, 6, 5. Ova situacija je ovoga puta jasna. 6 glasova za takmičarku. 6-6, znači ponovo imamo nadpevavanje. Taman sam htela da čestitam Juliji, ali u poslednjim sekundama Mili je promenio svoju odluku. Tako da imamo ponovo situaciju kao i prethodnog puta. Još jedno akapela nadpevavanje koje će, nadam se, rešiti ovu situaciju. Još jedna nerešena situacija i još jedna prilika za naše devojke da pokažu šta znaju. Julija, koju pesmu si odabrala zajedno sa svojim mentorom za akapelu? Jano Mori, verzija Amire. Divno. Adela, Sneža, i ti ste odlučile šta? General Lačarević, Tako lako. Lepo, izvolite, scena je vaša i mnogo sreće. Još jedna vrata noćas zatvaram i odlazim ko sitan novac, uspomeneću da poklonim nekom, trebaće nekom ko voljeće te kao ja, neće niko nikada. Još jednu pobjedu upisat ćeš u dnevnik svoj, ja svoje poraze nosit ću sa osmijehom. Ti ne postojiš, tebe sam smislio ja zauvijek, da mi budeš zabluda. Ti tako lako ostavljaš, tako lako kažeš kraj, tako lako da prebolim, nikad neću biti jak. Ja tako lako prostim, ko da ne stranca samog sebe prevari. Bile su ovo u duelu Julija Petrović i Adela Smajlović. Glasat ćemo. Idemo, 3, 4, sad. Čestitke Adeli Smajlović. Ovo nadpevavanje je rešeno u njenu korist. Zaista, može onako da se opusti i da uživa u ostatku emisije. Julija, tebe gledamo ponovo u baražu. Moram da priznam da se radujem u tome, iako znam da tebi nije lako, ali dobro, takva su pravila. Da čujemo kako je žiri obrazložio svoju odluku. Evo, Mara. Ovako,
Devojke su pevale večeras jako dobro. Pevale su težak program. Jako. Sad ovde je možda doslovno stvar ukusa. Mislim da je, preterao si, Đole, ovo, rekao si nam šta si uradio, previše, previsoko gore, tako onako, je. No. Ali si pevala tačno i hrabro i bravo. Stilski, slađe, ni peva kandidatkinja broj dva. Hvala. To je zaista samo stvar ličnog ukusa. Obe ste pevale fantastično, ali evo, dvojka, nekako mi je to sve pitomije zvučalo. Lepše. Hvala. Za konzumiranje. Dobro. Hvala puno. Mili. Podjednaka dva kandidata, stvarno, ja sam se morao da zaboravim sve što ste napravili pre toga i samo a cappella. Kandidat broj dva je otpjevao emotivnije. Hvala vam puno. Za to sam glasio. Dobro. Viki? Obe kandidatkinje dobre, koje god da sam dala glas, ne bi pogrešila. Prosto, pretpostavila sam da će većina biti za Adelu. I, kako si pretpostavila? Pa tako što čujem da šta priče. Čuj, pa što ti se uvek zakačiš šta ja pričam? Pa čujem šta priča i ovde ne mogu da zapušim uši. Znači, obe su dobre... Dobro Snežana kaže. Da. To znači da si i ti mislila tako da je dvojka bolja u stvari. Ne, mislila sam da će biti 3-3 i mislim da su podjednako dobro i da je trebalo da bude 3-3. Pa drugo je 3-3, ali ne možeš da kažeš. Mili je u početku sam mislila će glasati za jedinicu, jer mi se učinilo da je takva bila njegova odluka. Čak je u samom glasanju, u takmičenju, mislio da ne da dvojici glas, nego smo mi, ajde Mili, daj, treba da bude 6-6. I ja sam mislila da bude 3-3, zato sam dala i htjela da... 3-3. Zato sam ti zaboravio ono pre i a cappellu samo. Pa znala sam, čujem, zašto ti samo mene ovde ispituješ kako sam ja znala. Aj, pita još neko. Da samo tebi veruje. A jeli? Znači, ja sam... Dobro, ovdje čujem. Dobro, Bosanac izvoli. Pa, meni su bile jako dobre i prva i druga, međutim, ja sam odlučio da glasam za broj dva iz prostog razloga. Evo, kako glasam i kako neću da glasam, zbog jedne predivne stvari, to je tvoj falset, koji imaš, koji si pjevala u prvoj pjesmi, i momenti kad uzimaš vazduh, ko kad, ja to doživljavam muzikanski, ko kad promjeniš registar pa onda kreneš, onako, le, to je muzikanski čestitam. U krajnjem slučaju, Đole ima jedan dobar izraz, možda je prva bila i bolja, ne kažem, ali si mi se ti više dopala pevački. Da, ovo je dobro rečeno, da, dobro. Ana, izvoli. Pa, Julija, ništa tvoje si stvarno blistala, briljirala, ta pesma ti je onako sela na dušu i na srce. Preterano je bilo agresivno, udalo na zna, za moj ukus, ali dalje si ti odlična pevačica i samo si večeras pokušala nešto više od onog što si nam sve ovo vreme pokazivala. I opet, to razumem, imala si 6-6, imala si moj glas, međutim, šta mi se kod Adele dopalo, što ona ima nekakvu finu mekoću, onako kupuje nas i na tu dinamiku, i na falset, i na izraz, i na... I koliko god ja bila protiv ovih pesama da žene pevaju Dođi, Parni valjak i tako dalje, ti si tri puta večeras otpevala, jel, maltene muške pesme, i demantovala si me. Ti si jedna od retkih koja si to izvela na način koji ja to volim. Dobro. Hvala vam puno. Dragane? Ovde osjećam nekakav lanac. Uvek što Bosanac pritisne, to i Ana stisne. Aha! Ja pritisnem, a on stisne. Znači, povezuješ Cecu i Viki kao... E, nek je neko došao da iznese istinu. Nije, nego je on čuo lanac istine. Istine lanac. Nek je došao neko i to. Ali ja nisam sišao umo da ti budem kuma. A čekaj. Koga je gledala Marija kad je izlazao? Koga je gledao mi? A ne, samo Ceca i ja, Ceca i ja. Pa izvinite, molim vas. Marija je u svili isto kao Mili. Mi? Šta je? U svili isto kao Mili. Aha. A tebi želim jednu senku oštriju da povećaš dioptriju. Nisi spavao celu noć, smišljao si šta ćeš da mi kaš. Ne, isto momenta. Šalimo se, malo digresije, oprostite na tome. Neću od onje lagi.
Nije loše, nije loše ovo što si primetio, veruj mi. Sad ću ja obratiti pažnju. Obrati pažnju na lanac i na bosanac. Dobro. I obrati pažnju šta radi Ana kad proradi bosančev lanac. Kevo, možeš li... Pogledaj kako se dopunjavaju te dve ruke, kako stisnu. Možeš li o vokalizaciji ova dva kandidata nešto da kaže o njihovoj vokalizaciji? Ajde, čujemo. Ja ću o palatarizaciji. A Kevo, a možda oni znaju... o muzici možda se puno, osjećaj, pa... možda se osjećaj. Ne, ne, nego znaju o muzici puno i glasaju ispravno. Moguće, moguće. Kako glupo izgledate u ovoj priči odavde kad vas čovek gleda, to je neverovatno. Bravo, kompletno su. Daj bre priču o kandidatima. Upravo to želim, dragi Davide. Julija, prva pesma po meni, besprekorno. Svaka ti čast. Druga pesma, meni ta agresija ne smeta. Ja sam bio, ne znam, 7-8 emisija, koliko... nisi imala tu agresivnost, bez obzira, možda je tonalitet malo previsok, meni se ta agresija svidela. I to nisam očekivao od tebe. Prijatno se mi iznenadila. Dobro. Adela, izuzetno cenim i prenela si tu ekspresiju, kako se kaže, na nas spoljne faktore, na pravi način. Adela, i te kako obožavam kako ti pevaš i kako prenosiš i svoj falset, ne znam ko je rekao, i pun glas, i ti umeš i znaš da pevaš. Ti si rekao sad. Dobro je da nije laga više. E sad, tonskih nestabilnosti Adela, nažalost, je bilo. I bilo je pogotovo u pesmi verzija Marije Šerifović. Marije je otišla negde. Znači, zbog tih tonskih nestabilnosti. A zašto sam prisisnuo u a kapela? Zato što je ne samo tačnija, bolje je to prenela, mislim, bolje što se tiče pesme. Dobro, da čujem Đoleta, izvoli Đole. Znači, bolje je to prenela jer nije bilo tonskih nestabilnosti. To je verovatno treba htjela da kaže, samo da završim rečenicu. Ja sam presretan sa tobom, ne znam više šta da radimo ti, ja naš. Kada je agresivno, onda neko ko je ultra agresivan, kao što je Marija, kaže da je preagresivno. Znaš, ja ću ti sad reći ovako. Prvu pesmu nikad niko bolje otpevao nije. Danielu se beskreno zahvaljujem na aranžmanu koji nam je odradio. Druga stvar... Mi smo poštovali tajming koji je 3 minuta. Treba biti majstor pa 3 minuta držati pažnju i pevački i vizuelno i sa svim onim što se na stage-u radi u odnosu na drugog kandidata koji je bio ispod 3 minuta i to dobrano, pogotovo u prvoj pesmi. Mislim da sve te parametre treba uzimati u obzir. Ja nemam sumnju. Samo otpeva i sa istom agresijom sa koju si imala, jer to se tako peva, Milena je to tako otpevala i ovo je original tonalitet. Nikad niko, otkad sedim ovde, ovo gore što se zove modulacija, nije otpevao što si ti uradila. Hvala ti do neba. Što se tiče... To rade majstori. Što se tiče tajminga pesama, ja sam samo rekao da u ovom krugu maksimalno može da bude 3 minuta, a može da bude 2 minuta, 2,5, koliko mentor, ali ne sme da bude duže od 3 minuta. Izvoli, Sneža. Obe ste bile odlične. Hvala kolegama na glasovima za Adelu. Konačno smo ovoga puta bar eliminisali ono što je stalni problem tvoj bio i nadam se da će i u buduće biti tako i još i bolje. Čestitam ti, Adela, pa napred. Adela, čestitke, naravno, ovo je situacija koju se sigurno svi takmičari nadaju da posle nadpevavanja osvoje direktan plasman u naredni krug. Julija, tebe čekamo u baražu da nam doneseš tu svoju divnu, divnu energiju. Možete poći put backstage-a, a ovo je nekako već neka ustaljena reakcija našeg stručnog žirija 6-6-a i kako drugačije kad imamo sjajne kandidate.